Добър ден свима! Днес ќе му да тварам лош изненадение. Ете. След ќе му да се адапцима. Сега се мало тежко тварам. Упоцам мало добро. Ова се мало дуго тварам. Ова изгречемо. Ово нечемо лако отворити. Ovo se malo teško na ovom otvore, ali uspjet ćemo. Bože moj, šta lepljiva taka? Bože moj. Oni su tako zapakovali, kako ovo deca ta lepa ju otvaraju. Uspjela sam, konačno, wow. Samo iskredite, nećemo moći tako. Možete da pomognete? Navno pomogate ga izvodimo, navno pada i ovdje ima, a evo, sada ću da okrenem prema vama. Kako se ovo da? Wow, šta je ovo? Kako je? Ovo ćemo to staviti tu. Uzimo za tvoje čoci, uzet ću ovaj. Da nosiš ipak za tvoje nego hoću, wow. Ja već vidim bombicu. Wow, kako lijepo, gledajte. Nevno, mene je lutka malo. Ne znam, uvek treba samo tati. Uvek je odavno gornji deo i... Posebno je donji deo i gornji deo. Sad ću opet zatvorim oči, vrtim, vrtim. Dobila sam opet crni. Šta je tu? Odmah sam dobila... Isto. Kako je to? Wow, letim ih od pukati. Šta će ovo to? Dok sam ja punila vodu, mama je bombot. Ona je takva lepa i takva... Ne zna. Možete staviti sam pazdvo. Kaj te kao? Evo sada ću da otvorimo to. Malo je teško. Ja mogu... Ne. Oj, kakav je! Gorica! Wow, neće da padne. Wow, sad će da se sigurno istece. Da pregnemo. A, ne znam kako je tu. Wow, kakav je osjećaj. Kakav gorica. Koje te nekakve boje izraži. A, ja vrtim. Hopa, hopa, hopa. Vidite, već se vidi školjka. Malo, šta se ovdje dešava? Malo da možemo to iskrsimo. Malo ubrzo. Gledajte šta se ovdje vidi. Poslijemo nam to brisemo što. Wow. Već se vidi nešto. Vrtimo, gledajte kakva voda izrazi. Wow, kako, ja sam mislila da će sad bude pena i sveća da se ovdje raz. Wow, kako. Ovo je na dugo iskrede. Ovdje je takva linija izašla. Wow. Ovdje se otvara. Ja sam uzela naravno hladu vodu. Wow, kako lijepo. Kad će ovo vete se otvori? Vrtimo. Wow, kako lijepo. Kako ovdje? Wow, iz mehulići se pojavljaju. Ovo ćemo to cepamo. Ovo će se stati iskreta, bude nam dugo. Dugo, dugo. Ne znam koliko ona debela. Ja mogu te pomijeti. Vidite kakva je lijepa voda. Nastavljaj kako je bilo lijepo, vidite kako su lijepe bila šljokice u čistoj vodi, sad su šljokice uopšte ne vide. Wow, sad će sad te se otvori ova školjka. Neće staviti na dugo. Možda ćemo da pomenimo sad vodu. Wow, kakav je osjećaj. Vidite, drugačije kakav je osjećaj.
Ja mislim da ne sva da se jaja nasjeće. Kakav jasjećaj, mama? U, ovdje vidim za nogu, za, be, za noge. Ja ćemo to stavljamo. Kad će leta sa tvoju. Kad će... Mogu ću leta pomeni me vodu da sipima na ovoci. Wow, kako postoje tamna voda. Wow, kakva tamna voda. Kad će sve to se otvori? Već je skoliki dosadilo. Koliko je dugo. Gledajte kako već počinje ovdje. Mi mama pomaze. Ono je tako jako da biti iskaz. Wow, kako idete. Wow, kako idete. Wow. Wow, kako se. Wow, tako sam se zadila s taj košak te malo da pipne. Wow. U papasce. Što se ovdje dešava? Ne takav osjećaj. Wow. Wow. Vidite. Wow. A ta ovo podazim. Wow. Pomerimo? Da, pomeri negde. Samo ostavi negde. Uopšte, posle ćemo da vidimo šta će da se desi s ovom vodom. Kako se razmi ono šta? Idem, top donesem krpu. Evo ga, mama mi je sad pomogla i evo ga paketići. Prvo ću početi s maleckima. Wow, kakav je nestrpljiv ovaj paketić. Za sad dok ja pravam ovdje da kajte kako se ovo. Ako vam se sviđa ovako da snimamo, možete da pisite da vam se sviđa, da mi nastavljamo ovako da snimamo. Da govo. Zabavno. Ah, teško se otvara. Najinteresantnije, najteže se otvara. U mami će se pomazati. Kajte vi. Haljinica, kakva je lijepa. Mislim, ona, znate ona cipelica što smo je otvara? Mislim da su one izraze što. A to je ovo. Crn? Da. Ovo će ona, će biti beba. Može opet pomoći. Najinteresantnije sam... Ne, da vi vidite prvi. Zvonimo. Skotamo. Kakva slatki! Ajde, pokaži li? Evo, kažete, nju sam da gledam kakva slatka. Ona je kao dijamant. Uops, slatki. Ajde, da vidimo da li menja boju. Hopa. Nek se malo pokupa za sada u penici. Nek se malo pokupa. Dok ćemo mi trebati staviti u sestu. A posto ćemo uzeti još hladnu vodu. Sada se ova hladna voda već postala vuče. Wow, ogoban. Posto da mi pomogne s opet. Wow, kako je lepa. Kao dijamant. Koja je ovo serija? Ovo je... Ne znam koja serija. Hoću da obučem. Ne, pa sad ćemo obučiti. Da bi možda sada savstveno... Ajde, da uzmemo neku dugu vazbu. Nek se za sve malo pokupaju, ja ću da uzmem nešto dugo i hladu. Ajde, da uzmem.
Це принесли лед. Лед. Письмо лед. Хочемо того всім обрахати, але в очі. Вау, кілька хвилин покосні. Вау, як велика, просто бібіця. А беба шоу апсе смизла. Чому лед? Вау, беба просто права смизла. А вона мені не чуча бою. І чуча я мене бою. Чуча я. О, як велика. О, видиш, де просто я там не бою. А кошені мене мало бою. Вау. Скоро ще мала смизну. А ти можеш тут сестру. А сестрі це на стоп відео сам появлює ту. А, тільки вода ній. Одна її покнема сирена. Чи ти звідите себе? Я до себе йде. А тут бебе тело право. А це чути ставимо. А це відмо ще чекати, якщо се поміниті беба. Како се помінила? Вау, а ти мама оставив все, що чому я шматку. Засали, а це чому ти саму хану, лучу воду. У, он мухи просто, що так висвіт, кет. І все, чому. Хопа. А ну що, лапте по мені. Лапте просто друге. Ова старі сестра се найвіш мені. Uopšte pošle energiči na sebe. Wow, vidite kad dobio, kao ovo su... Nema više. Da, ovdje ima, kao, ovdje je takva linjica se pojavljuju. I još, ovdje ima nešto kao da se pojavi. Samo nam nije našto ovo ide. Treba još hladnje vode. Možete nam da se što još rada. Čo što da još? Gledajte sad šta će da bude. Wow, vidite ovo. Sad se pojavljuje. Ovo je kao pesak. Da, vidite kako se... Sjajno je. Čite vode za grije. Sa vode za grije. Sta, možete... U ruke mi peče, ima mogu je vodnim da uopšte peče od ovoga. Wow, kako joj kosa postaje. O, baby. Hajde, sad ću da vam pokažem... Sve, sve, lepo nju tamo nosne. Hajde sad će se... Vidite se, sad se pojavljuje i tu se nešto pojavljuje. Evo beba sve se... Beba! Beba! Wow, beba se smrznula! I gledajte kako je sad sveta i sad će... Wow! E to se zove promjena. E to se zove menjam boju. Gledajte kako je velika sesto, vidite... Ubići! Vidite kako dobio ovdje nešto i ovdje ima ovakve. A ona i ovdje ima nešto. A, to je sigurno ona ima kupači. I ima tetovažu. I bebica dobila kombinizam. Smrznula se beba. Skroz njoj se... Wow. A te mi da li ljudeća menja boju? A te mi da li ljudeća menja boju? O, gledaj. Odeće ne menja boju skreda. Odeće ne menja boju. Sjeći mu to visimo. Mnogo zabavno i za mama. I za dete. I za mamu i za dete. Zabavno je. Uopšte, one se tako menjaju, beba se uopšte smrznula. Wow. Hajde mu već da ih izvadimo iz vode. A to ćemo... A to nisi... A je... Sve. Vadim, pomeramo vodu. Evo sad smo obukli. Sad ću da pomerim ove cipeljice. Kako će da bude slatka. Mama je banalno pomogla. Wow, a sad ćemo da pomerimo druge. Kada mu samo to uvnemo. Ono se ovo teško stane. Evo je. Pokaži malo, drži. E? Sada to skinemo. Ovi su htjeti to za malo vidi.
Вышу шикнемо здорово одмаш. И сада качемо овај купачи. Вау, како ће сада буде лепа. О, иде ми. Хвала. Ево, успеш. Покажем. Вита. Сейчас мы будем мочить пальцы. Еще два мочить пальца. А, вот. Закрылся. О, какая сладкая. Сейчас это примерно долгие цепали. А вы видите, как что цепляется из мочки? Новая сладка. Новая сладкость. Ну что, вот сейчас мы данные сделали. Ако вам сейчас видео, да, ставите пальцы на голову, подписывайтесь и... Пратите. И хватите мой видеоканал и чао свима!